E pa, moje izlaganje će sad biti malo duže. Slobodno, imaš svo vreme. Gospodin manipulator 1, gospođica manipulatorka 2. Ti, čoveče, ne da ne znaš šta pričaš, odnosno, reći ću ti da i te kako znaš šta pričaš i šta radiš. I sad da ti kažem jednu stvar, prijateljsku, sliku koju odaješ, je samo da ne da ne poštuješ nekoga, u ovom slučaju mene, nego ove tvoje fore. Koje? Sve ovo, ovaj razgovor. Koje? Samo da kažem jednu stvar, samo me nemoj prekidati. Ajde, neću te vređati, neću te ponižavati, nemoj da se brineš da se ne pališ, odmah da skačeš. Ivana, neću ti prilaziti, prišla je, dala mu je lek, prišla je, to sve okačim, znači to neću ti prilaziti, to je fora za malu decu. Sad meni na osnovu ove priče mora ljudi da shvate da ja ovo gledam 5 meseci. Pičko jedna. Ti si to, znaš ti kome sam ja dala 13 godina? Zbog ovoga sad što si videla. Ne, objasni ovo si šta. Ti, šta ovo je tvoja srž. Šta je moja srž? Ja, za 13 godina, sad me dobro slušaj. Pomislila na drugog muškarca nisam. Pomislila! A odmah ću ti reći, mogla sam da budem sa mnogo zbiljnim frajerima nego što si ti. Da sam htela. Što nisi? A tek ću da budem. Šta mi to preti? Ne, ja ti ne pretim, nego me pusti da pustim moju emociju. Kada si ti u pitanju. Pustiš emociju da ti se tako igraš sa ljudskim srcem u ovom pitanju sa mojim. Što? Tebi ovakva osoba je karma. I da Bog da s njom bio do kraja života. Ja ti to želim. Od ovog ti ja ne znam odakle tebi poriv da ti ustaneš i izjaviš da mene ispoštuješ. Jesi ti, gde tebi pamet? Kako? Sedi pored nje, hvataj se za ruke, idi u svoj krevet i radi šta hoćeš. Mene pusti da ja odbolujem tebe na način na koji ja to želim. To je moje pravo. Ti me diraš. Kako te diram? Nemaš nikakvu obavezu da me ispoštuješ. Da li to shvataš? Nemaš nikakvu obavezu da ti bude neprijatno što si se zaljubio i imaš devojku. Ja ću to da podnesem. Jer sam podnela mnogo gore stvari. Ali kad izađem iz ovog realitija, sve će ti drugo biti jasno. Stidi se sebe, ali bukvalno svega što si, sve si posro i popiš. Stidi se svega što si ti. Jel kapiraš to? Da mi nije žao. Ni 13 godina koje sam ti dala, ne bi ti dala više jedan sekund svoje ljubavi, koje imam bezgranično u sebi i dalje. Gledaj me u oči kad ti pričam. Gledam te u oči, na konto ovog klipa. Ti si. Na konto ovog klipa. Ti si. Pitam te na konto ovog klipa. Mene tako prodao. I kad sam ti u hotelu rekla prodao si Veru za večeru, druže moj, sve radi, nemoj jednog sekunda, ja ću poštovati sebe. Ja sebe nisam poštovala zbog tebe. I ni zbog toga mi nije žao. A ti, Zvezdane, sada kažem od srca. Radi, živi. To ti ne možemo i kažiš. Ma, ne obaziraj se na Anu. Znači, na Anu se ne obaziraš da ispoštuješ Anu. Mene nemoj ispoštovati. Ja te samo pitam šta si, gde si ti to zaključila? Ja sam sve drugo zaključila, a ovo mi je samo još... Tebi je svaki... I samo će da bude još, i samo će i uvek i dalje, zato što te volim. I kažem ti ponosno i glasno i jasno da te volim, jer srce ne može da bira. I sa slomljenim jebenim srcem te volim. Pičko jedna. Zvezdane? Ništa, nešto, slažem se sve. Ona, šta te najviše izrevoltiralo na snimku? Sve me izrevoltiralo. Jel si mislila da oni nemaju ovakvu komunikaciju?